Grävni dopsugi zalazana duša, ne zubzuma su kakaha. Šta je rekla Scary? Ništa. Veliki je opet poremetio centar za govor pa priča unazad. Šta? Rekla je da joj je Veliki, a ja joj pričam ko mutava na telefon, a ona ima peršun u ušima. Ništa ne čujem, imam peršun u ušima. Rekla je da joj je gospodin Veliki poremetio... O, Veliki! Veliki! Sad sam se setila zašto Šarmlota nosi peršun u ušima. Hei, smaktuk mlalgali vartmast neko liidnud neid penimalamme. Šta kaže Scary? Rekla je da je probila glavom komšijski zid kad je gospodin, moramo da mu smislimo neko drugo ime. Ova ima da ulupi glavu koliko se ne sve čuje. Dobro, neko neutralno ime, kao na primer gospodin Cev. Jel u redu da se tako zove? Šarmlota, jel u redu da se tako zove? Šarmlota! O, izvini Miroljanda, nisam te čula, imala sam peršun u ušima. Ma ko bi rekao? Jel možemo da ga zovemo gospodin Cev? Koga? Pa gospodina Velikog, pobogu. Pazite bre! Velikog? Cev? Cev? O! Da je... Ali cev se noista tolmnaša, ha. Jeste, to si divno primetila. Izgleda da Cev nije baš dobro ime. Dobro, jel može Wilt Chamberlain? O, nemoj Miroljanda. Wilt Motka ume da probudi asocijacije. Tebi sa mantra sve budi asocijacije. Evo, jel može radijator? To valjda ne budi nikakve asocijacije. Radijator može, ne budi nikakve. Pa čekaj, ipak budi. Si ti bre... Hemi je upelo libosni vedama. baš divno. Šarmlota, jel ti se sviđa da ga zovemo Wilt Motka? Ili ti se više dopada radijator? Ma pazarimo mi svi me ota, ha. Ako, lepo. Šta si onda odlučila? Wilt ili radijator? Šarmlota! O, izvini, ništa ne čujem od ovog peršuna. Koje ime ti se više sviđa? Za šta? Pa za gospodina Velikog, pobogu. Sam mantra, jesi ti idiot? Han vidali bi me ota, ha.